Prende colco noci. Vratim se ja sa posla i kuca tam gde konačim kuca iz tog dvorišta. Dočekuje me ispred dvorišta neograđenog. Buni se, pošto ja je hranim kad dobijem platu, pa i kad imam između plate nekog viška novca, ja uzmem onih 7, 8, 10 višli i nahranim garu, kuću, nahranim šarenu, maču i tigra maču, tigar maču. Tako da, jednom sam slikao i snimao video ordenje kako je isto se desilo da dugo vremena nisam ne hranio i kuću ni mače ni tigar. Tigar. Kad sam kupio viršle, tigar mi se popeo, a ja baš toga dana obukao bele pantalone, bele farmerke. Tigar mi se propeo do malo ne džepova. Izdužio se. I tako se vidio tog dana bilo kiše ili prethodnog, pa je bilo blato. I tako se vidi od tigrice, šapa tigrica, tigra, kako je ostalo orden. I kuca zna da prepozna dobrotu čoveka. I kuca zna da se ponaša ljubazno i pristojno. A po razvoju svesti je niža, na nižem nivou razvoja od čoveka. Čovjek ima razum i čovjek bi trebalo da bude najrazumnija životinja koja hoda zemljom. Ali nije tako. Instinkt kuca koja reaguje na instinkt, instinktivna svest, ona pokaže nekad i više i bolje i jakše i dobronamernije ponašanje od većine ljudi. Možeš ti to lako je, prelako je. Dragi drugaru, drugarko, momče, devojče, hvala na slušanju, praćenju, čitanju, gledanju. Vidimo se, svako dobro.